Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i vi gledate emisiju u kojoj ja odgovaram na vaša pitanja vezana za internet marketing. Ovo je moja koleginica Ana, pa da počnemo sa pitanjima. Tako, Zorana pita, to je kaže, na dva različita Facebook page-a pustili smo našu objavu i dobili smo nevjerovatno različite rezultate. Identičan naslov, slika, opis, isto targetiranje kao onima koji nam još nisu fanovi, isti test budžet, boost post engagement, sve isto. Prva, manja stranica, ostvarila je odličan paid reach. Druga, 4 puta veća stranica, katastrofalni rezultat. Zbog čega je došlo do ovoga? Da, ovo je onako poprilično teško pitanje zato što Facebook i oglašavanje na Facebooku nije potpuno egzaktna nauka i nekad čak i kad repliciraš iste stvari, čak i na istoj stranici se ne dese baš identične stvari zato što Facebook optimizuje te oglase. Međutim, i celo ovo pitanje ja sam skratio za potrebe ove emisije, onako je bilo poprilično dugačko. Znači, kad se kaže ti katastrofalni rezultati, da i ostali mogu da se povežu, mislimo baš katastrofalni, ono za, ne znam, budžet od nekoliko evra je bilo možda desetak nekih engagementa. E sad ovako, meni se to slično desilo sa prethodnim videom. I dogodilo se da reklama nije krenula nekih 3-4 sata pošto je odobrena, uopšte reklama nije krenula da se prikazuje. I onda mi je bukvalno u par minuta potrošio 2 evra za 30 ljudi koje je videlo reklamu. Da, to je naš video bio u pitanju. Aha. I generalna praksa, ako se tebi to desilo, je da ako reklama ne krene u prvih 2-3 sata od kad je odobrena, da je obavezno obrišeš i napraviš novu. I to se dešavalo često i mnogim ljudima. Međutim, verujem da je tebi situacija za nijansu drugačija, to je da je ti dugo se ista stvar dešava. Ne verujem da bi mi postavila ovo pitanje na osnovu jednog poremećaja, da ga tako nazovem. E sad, i ovaj slučaj sam imao sa jednom mojom polaznicom kurseva, gde je na njenoj stranici isto tako apsolutno suludo išlo postavljanje, odnosno cena oglasa je bila potpuno neprimerena. I sve kampanje koje je pravila je preko boost posta. Znači, boost posta sa stranice, nije išlo u Ads Manager. Kad smo malo kopali po Ads Manageru da vidimo šta se događa, jer svako boostovanje posta sa stranice se prikaže na Ads Manageru, videli smo da je nekako, na neki način, taj boost post išao po manuelnom bidovanju koje je bilo setovano na užasno veliku cifru. Kad kažem užasno veliku cifru, kod njoj je bilo, ne znam, tipa 3 nešto evra po jednom post engagementu. Da, gde je normalno da bude, ne znam, 0,03. I tako je išla ta kampanja. Znaš, prosto dogodio se neki bug kad je postavljala iz Ads Managera, kad je sama birala bilo manuelno pa da definiše cenu po kliku ili automatski, to je drastično palo. Tako da jedino što mi pada na pamet da se kod tebe desilo, da se desila ista situacija i kod tebe. Andre Ristić i ona kaže, da li mogu da banujem nekoga sa stranice, a da mi nije poslao poruku, niti lajkova stranicu? I još jedna stvar, da li mogu da sprečim korisnike da taguju moju stranicu na svojim postovima? Da. Ne možeš da sprečiš da taguju tvoju stranicu na njihovim postovima, možeš da sprečiš jedino da taguju slike koje si ti objavila i to imaš u settingsu stranice. Iz ovo prvo, isto ne možeš da tek tako nađeš nekog na Facebooku koga bi banovala, a da on nije imao prethodnu interakciju sa stranicom. Tako da, nažalost, na ova pitanja je odgovor ne, ali verujem da mnogi imaju slično pitanje. Ono što možeš i što većina ljudi vjerojatno ne zna, je da, na primjer, neko ko je lajkovao tvoju stranicu, možeš da ga pronađeš i da ga odlajkuješ. Znači, ti da ga odlajkuješ umjesto njega tvoju stranicu, tako, ili da mu dodeliš neki assign. To možeš da uradiš kad odeš u svoju stranicu, podešavanje stranice. Mislim, tebi nije ovo pitanje direktno, ali ostali mogu da odu u podešavanje svoje stranice. I vidjet će sa leve strane, sad, ne znam, napamet, tipa People da se zove, tako nekako, gde možete da vidite koji su korisnici banovani na vašoj stranici do sada, ko je sve lajkovao vašu stranicu, imate hronološki red svih ljudi koji su lajkovali stranicu. Imate onda stranice koje su lajkovale vašu stranicu i sad svakog od njih imaš mali točkić desno, možeš da klikneš i da ga nateraš da mu ga skloniš kao fana stranice. Tako da to je to. Nažalost, ne možeš da ljude tek tako banuš. Ok, hvala, nemamo više pitanja za danas. Vidimo se sljedeći put i do tada postavljajte pitanja. Pozdrav, čao! Ćao!